Naučni klub u Zaječaru već onako mogu da kažem da je postavljen na stabilne i dobre noge. Nismo mi ovde došli nešto na potpuni početak. Ovde postoji sjajna ekipa nastavnika i saradnika i učenika u gimnaziji Zaječara i nekako je naučni klub bio samo logični nastavak i nadogradnja svega onoga što ovde rade. Makers Lab koji je otvoren pre mesec dana, naučni klub koji je otvoren danas, upravo u stvari predstavljaju tu jednu podršku formalnom obrazovnom sistemu, kao što je jedna gimnazija, sa mogućnošću ne samo prostora, nego i novih alata, novih mašina, novih saznanja i znanja, gde kroz jedan neformalni način funkcionisanja i način obrazovanja možemo da približimo mladim građanima sve ono što ih interesuje.